Povodom najnovije situacije u Makedoniji u vladi Srbije održana je sednica Biroa za koordinaciju službi bezbednosti. Sednicu je sazvao premijer Aleksandar Vučić, koji je sinoć istakao da ovo nije više samo makedonski problem i apelovao na građane Makedonije da probleme rešavaju na miran način. Ispred vlade je naš novinar Darko Nikolić. Darko. Sednica je završena pre otprilike sat vremena, ali niko od učesnika nije želeo da komentariše zaključke sastanka. Sednicu je sazvao premijer Aleksandar Vučić, a osim njega prisustvovali su i ministar policije Nebojša Stefanović, ministarka pravde Nela Kuburović, ministar odbrane Zoran Đorđević, predstavnici službi bezbednosti i vojske Srbije. Tema sastanka svakako je aktuelna situacija u Makedoniji, ali i bezbednostna situacija u Srbiji nakon sinoćnjih dešavanja u Skoplju. Nešto pre početka sednice ministar policije Nebojša Stefanović izjavio je da bezbednost Srbije nije ugrožena, da su naše službe bezbednosti analizirale situaciju u svim zemljama u okruženju i da za sada nema bojazni da je bezbednost Srbije ugrožena i da je Srbija spremna da odgovori na sve izazove. Juče je i premijer Srbije Aleksandar Vučić pozvao sve strane u Makedoniji da smire tenzije i da nesuglasice reše dijalogom, jer je stabilizacija Makedonije od vitalnog značaja za ceo region. Evo šta je još ministar policije Nebojša Stefanović izjavio pre početka sednice. Mi smo predviđali sve moguće scenere i sve moguće situacije u da kažem, državama u okruženju koje su pokazivale znake neke vrste nestabilnosti i neke vrste, da kažem, ugrožavanja sigurnosti. I onda smo preduzimali mere da faktički sa našim snagama, sa našim službama bezbednosti obezbedimo da građani Srbije o tome ne moraju da brinu. Mi smo naravno oprezni već godinama zbog situacije na našim južnim granicama iz različitih razloga i upravo zbog toga i postoje određeni mehanizmi koje je država razvila zajedno sa policijom, vojskom, tužilaštvima, bezbednostnom informativnom agencijom koji svakodnevno zasedaju, dakle to su štabovi koji svakodnevno zasedaju sad unazad već dugo vreme, duže vreme i koji faktički na dnevnom nivou donose određene mere kojima se štiti i naša granica, ali i dubinski bezbednost Republike Srbije.